ne znam kome su smetale ona sveća u crvenoj posudi i ona ruža. Bacili su ih, ostale su samo sveće. Evo, ja ću da ostavim ovo novu, palit ću sveću. I tako će biti i dalje. Ne znam da li se ovo zove protest ili ne znam šta. Ili poziv da nam obezbede Nišavu. I ne znam da li ja ovde dolazim kao Neša Pavlov Pirućanac ili novinar. Ali znam da ću da nastavim ovako. U ponedeljak ću se obratiti otvorenim pismom Vladanu Vasiću i pitaću ga da li se neko javio iz EPS-a i da li on zvao da gore nešto pita. U ponedeljak ću takođe uputiti pismo EPS-u. Da li vi me Piroćanaca ili ne, to je manje bitno, ali ovo mora da se zaustavi. Danas je 27. marta. Još neki dan i 40 dana od ovog tužnog događaja.